ekrana mogućnost zaposlenja i bračnih parova. Kojim mi dobrom ako stajem da pitam? Molim? Kojim dobro ste došli da slikati ako stajem da pitam? Ja imam portal i radio i imam dogovor sa prefom da povremeno pratim razvoj događaja. Hoće li do 17. biti ovo? Kažem, hoće li biti do 17. gotovo kako su najavili? A šta? Ko je... Kao da se sve završe radovi. Pa 25. otvaranje. 25. je otvaranje? Da, počeće ja pune kao... robu. Jel to... Četvrtak, petak, počeće da pune robu i onda... Počeli su robu da... Ne, počeće robu od četvrtka da pune. Vidim, ovo čistite pod već. Pa čistimo, čistimo tamo kod Egipta. Nisu šta... oni zadao, ajde baš kako. A šta još treba da, da se dotera? Sjeli... Pa, imaju se malo gipsa, malo nečega od zameno. Ima, izađite napolje, to je interesantno. Ima aha. Komora, ste vidjeli, ali komora... Ja, da sad ću da idem. To treba a reši mi na, ovo na sjelice. Sjelice su tu, to samo priključeno struje. A ovo šta, šta su... To će još jedan red. Da... Znači 25. otvoren, pred novu godinu. Pa da, uhvate malo otpada. Odlično, hvala. Neko kaže mi, dajte napolje to vam... Hoću, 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 mnogo vam hvala. To su frižideri sve, jel? Sve frižideri. Da, da. Ima još treba da stigne. Još 18 komada. Još 18 ovako? Da. Pa gde će smesti? Pa smesti ima tu isto, pa ne, ovako ide sve. A šta će sve od robe da se prodaje? Biće sve prehrana. Prehrana? Tekstil i to ne? Ne, mislim da ne. Pa 25. otvaranje? Tako je. 25. ili 27. 25. je. 25. Ajde, neka je sa... Neka je sa srećom. To su komore, dečko, a? Komore. A ovo šta je? Stvarno ne znam, moguće da je keramika. Good job.